Književnica je preminula u 52. godini. Srpska književnica Isidora Bjelica preminula je danas 5. avgusta u stanu svojih roditelja na Novom Beogradu. Informaciju o smrti Isidore Bjelice potvrdila je njena sestra. Isidora se od 2013. godine borila s opakom bolešću koju nažalost nije pobedila. U februaru 2018. godine objavila na Instagramu možda i svoj najtužniji status ikada. Prenosimo vam ga u celosti. Dođe tren kada i ako si se čitav život plašio smrti, počinješ da je priželjkuješ i da joj se raduješ iz dubine duše. To je onaj tren kada ti se srce od bole i razočarenja već pretvorilo u prašinu, kad si isplakao sve suze zbog drugih i sebe, kada ti je teskoba samoći toliko teška, a razočarenje u ljudi toliko bolno da samo čezneš za putem za koji ne moraš da se pakuješ i za koji ti neće trebati telefon. Dođi dan kad si toliko izranjavan i umoran, toliko izdan i ostavljen da još samo u njoj vidiš spas. To je onaj dan kada više ne možeš da primaš loše vesti, još gore prognoze, dan u kome se raduješ što više nećeš ići na skenere i čekati tumor markere, ni pokušati da nađeš odgovor koja vena još može da se napipa. Dan u kome znaš da nećeš više morati da sahranjuješ nikog koga voliš jer je ostala još samo jedna sahrana. To je ona nada da više nećeš osjećati onu bolnu nemoć pred svim zlom ovog sveta i da nećeš morati da se pravdaš za sve zbog čega te mrze i ako im nisi ništa uradio osim što si omanuo u svakom pogledu i ako si radio najbolje što znaš. To je onaj dan kad znaš da će ti i ledeni zagrljaj smrti biti nežniji i topliji od svih onih lažnih zagrljaja, onih koji su se umorili od tvoje bolesti i onoga što je bolest u pustošenju napravila od tebe. To je onaj dan nade da će sve patnje najzad biti završene i da nećeš više nikada morati da smišljaš kako da platiš novi lek ili kako da se posle 46 hemoterapija popneš na peti sprat. To je onaj dan kad se ponadaš da će biti izbrisana sva jeziva sećanja i povrede, zli jezici ali i umor i ravnodušnost onih zbog kojeg si živeo. To je onaj dan kad vidiš spas samo onome od čega ti se nekad ledila krv u žilama. Da, dođi takvo jutro i znaš da nisi odobran da imaš brzu i slatku smrt kao ljubavni sudar na slepo, znaš da je na tenane bolno i u ropcu i sa očajnim tajmingom i opet joj se raduješ iz srca, jer se nadaš da će njen milostivi zagrljaj nazad prebrisati sve tvoje tuge, osame, bolovi, suze i da nećeš morati da odgovaraš nikome osim dragom Bogu. Da, dođe takav dan kada se nadaš onome čega si se najviše plašio, kada se radoš onome protiv čega si se borio, napisala je tada pokojna književnica.